U okviru Nacionalne akademije boksa Stanković, višestruki svetski šampion Nenad Stanković posetio je danas Pirot i održao javni čas i demonstraciju boksa kao plemenite borilačke veštine. Javni čas je održan u osnovnoj školi 8. septembar. Stanković je posetio više gradova i opština na svojoj turneji s ciljem popularizacije boksa. Fascinirane su deca, vam kažem iskreno, ipak je došao svetski šampion u vaš grad. Oni su oduševljeni i mi imamo želju da prenesemo ovo što smo u životu stekli neko iskustvo naše sportsko je da prenesemo na tu decu. Ja sam više puta bio prvak Evrope i više puta prvak sveta. Nosio dve državne sastave, zastave od predsednika države. Krunisan od ispred pravoslavne crkve od upokojenog vladike Lavrentija, od generala Dikovića, načelnika generalštaba, dobio sam plakatu Vojske Srbije. Da vam kažem, inostrani priznaja i tako dalje. Vladan Škorić, direktor Nacionalne akademije boksa Stanković, ističe da je Pirot grad sporta i da ovde sa zadovoljstvom dolazi. I pošto je sada on pri kraju svoje karijere, možda evo, ja sam optimista, još jedan, dva meča i to će biti formalni kraj, želi da prenese deo svog bogatog znanja i iskustva deci i mladima širom Srbije i regiona, sa željom i da se edukuju za sport i za boks, a i da se sklone sa ulice, to je ova priča. I zato smo mi danas ovde u vašoj školi, juče smo bili u Dimitrovgradu, iduće nedelje smo u Nišu, znači da kroz promociju sporta privučemo što više mladih i da ih sklonimo sa ulice. Cilj ovakvog javnog časa je da se što više dece počne da bavi sportom. Gosti iz Beograda ističu dobru saradnju sa lokalnom samoupravom Pirota i sportskim centrom Pirot.